Pozdrav narode, ja sam sa kanala Sve o svemu i danas vam predstavljam nešto novo. Dakle, danas je opet životna priča, ali ne životna priča neke osobe, već moja životna priča. Da, dobro ste čuli, dakle danas vam pričam jednu moju životnu priču i želim da kažem da ovo neće biti tako često, tipa jednom u mjesec dana bi mogla biti moja životna priča, zato što meni život i nije toliko zanimljiv, ali ovo što ću vam danas pričati bi trebalo da vam bude zanimljivo zaista, dok meni s druge strane nije baš bilo zanimljivo. Mogli bi sada da pređemo na priču. Dakle ovako, svi znate za kup finala što su igrali, dakle u finalu kad su sastali Crvena zvezda i Partizan, dakle igralo se na stadionu Partizana. E sad, ja ne živim u Beogradu i sad bi trebalo da se organizujemo da idemo na tu utakmicu, pošto ja generalno pratim Crvenu zvezdu i idem redovno na njene utakmice, mislim uvek kad imamo para i to mi idemo na utakmice, ja, drugari, drugarice i tako to. I šta bilo, mi se odlučujemo prvo mjesec dana unapred, pošto smo već videli kakva je situacija u ligi i u kupu. Vidjeli smo da će verovatno Zvezda i Partizan da igraju finale i mi se dogovaramo već kako možemo da idemo. Dakle, mi pričamo po školi kako da idemo, s čime, ovo ono, i na kraju se dogovorimo da idemo autobusom. Da, brate, idemo autobusom na derbi i, brate, mi smo to skontali da bi posle setili da nemamo karte, pošto nas ide 6 na utakmicu, išla su 4 drugara i 2 drugarice, to jest 3 drugara i 2 drugarice, nas je ukupno bilo 6, imali smo 4 karte, jebene, znači 4 nismo najavili tim rođacima od drugarice, dakle da oni uzmu karte nama. I brate, šta ćeš, sreća, pa je ostalo posljednjeg dana da se uzme i mi smo to naručili i nebitna priča, znači oni su to uzeli i mi smo bili srećni kao neka mala deca, napaljeni bez veze, nešto, šalim se. I mi krenemo na utakmicu, dakle put, zezanje, zajebancija, znači baš čista zajebancija. I mi stižemo u Beograd, brate mili, ja još znate, idem samo na Marakanu i redovno sever i to, i meni je to baš do jaja i nema veze sad, idemo na sever, nema veze, neće biti ništa nikad i to je to, znači ne trebate tražiti nikakve incidente tamo na stadionu, znači budite mir, neće vas niko dirati. I brate, mi dođemo tamo i sad, ko bolje zna Beograd, imate onaj most gore iznad autokomande i mi idemo tim mostom, lagano, boli nas uvo, znaš to. Oko nas sve milicija je jednostavno obezbedili grad kao i svaki drugi derbi kad smo išli. I brate, mi dođemo sad na onaj kružni tok. I sad vi idete, ako idete desno i odmah levo, vi idete na Marakanu i izbijate, brate, znači onda prvo ispred severne tribine, pa onda tamo zapad, pa jug i onda koji je to krug, idete na istok i to. Znači već to dobro znate. E sad, nama je bio prvi put da idemo na stadion Partizana. Znači prvo mala panika, prvo ona tuča ispred hrama, mala panika, brate, možda se desi nešto da nas napadnu, ovo ono, ali brate, ima nas dosta i rekao neće biti problema. I brate, mi dođemo, sad tu ima skretanje levo da idemo ka Marakani, već sam rekao, i ima pravo put. I sad ja gledam na Google Map, ja degenerik, gledam pre utakmice i ja sam skonto, ne znam kako i gde sam to vidio, ja sam skonto da je stadion Partizana paralelno baš sa Marakanom, znači baš paralelno, jedan do drugog, samo u drugoj ulici. Već vi znate, možete valjda i da pogodite šta je bilo, ko bolje se razume. Mi krenemo pravo, znači ne idemo ka Marakani, već krenemo pravo na tom kružnom toku već. I brate, kako smo mi krenuli pravo, policija sve u većem broju, brate, ide nas, znači bukvalno 3-4 hiljade ka stadionu. I brate, ja opušten, znate svi mi zvezdine majice, ovo ono i to, a nikad nemojte obeležje donositi ako idete prvi, drugi put na stadion, inače tako da vam kažem. I mi idemo, brate, tako, samo, brate, odjednom ja vidim 2 navijača Partizana ili Grobara, kako god, brate. I ja, brate, rekao drugarima, rekao, brate, gledajte ovoga, rekao, jel hoće neke probleme da traži ispred severa ili šta već.
Kažu oni kao, ma pusti ga, brate, ovo, ono, i ja rekao, dobro, brate, ono, znaš, nema veze. Idemo mi, brate, još, ono, brate, još 5 grobara, brate, ja rekao, šta je, brate, ovo, moguće da ono već hoće ispred stadiona tuča neka, ovo, ono. I ljudi moji, mi 20 metara, možda 30 smo još išli, i brate, mi smo direktno sa tim majicama, sa svim tim obeležima izbili, brate, ispred Juga. Da, mi smo izbili ispred Juga, ladno, znači, ja sam ispao tu degenerik jer sam ja gledao mapu i ja sam skonto da je paralelno stadion i onda je meni bilo logično ako nastavim pravo da ću izbiti na sever kao i na Marakani. Ali ne, stadion Partizana mu dođe iza Marakane. I brate, ne znam, sreće pa smo imali jaknice, nećemo nikakve probleme, odmah smo se obukli, ali brate, ne da je bilo kasno, znači mi smo već bukvalno bili u epicentru Juga, znači nismo ušli na stadion nego ispred stadiona. Sad ljudi oni nas gledaju, njima nije jasno, mi se pribili onda, znači idemo skroz što dalje od njih što možete više, ali nema teorije, znači vidjeli su nas bukvalno bar 1000 ljudi. Sreće pa smo imali neke jaknice, brate, mi se oblačimo, znači samo smo prošli, ni reč nismo rekli. Jer se jedan drugar napravi degenerij i kaže, ajde da siđemo dole i kao da prolazimo pored juga, pa pored zapada, pa izbijemo na sever, brate. Ja sam, znači, bukvalno pretrnuo buraz, ozbiljno, znači, izbijate ispred juga, treba da nas pobiju, onda da ne gledamo ni utakmicu, nego urgentno, realno, da završimo, brate, dobili bi oni, dobili bi mi, brate, jer je njih 20 puta više, I, brate, malo reći 20 puta više. I, brate, mi dođemo sad ispred severa, nekako smo prošli, smo sve nekako u krug, sve smo zaobilazili. I tu nas, brate, sačekaju ovi normalno naši navijači Zvezdini i tu smo se već nekako osjećali sigurnije, brate. Ja sam posle saznao da smo mi u stvari trebali da idemo gore, da idemo ka Marakani i kod Cecine kuće da skrenemo desno. I onda je valjda opet prva desno ili druga desno, kako već, pa da izbijamo dole onom ulicom, direktno da izbijamo dole, prolazimo valjda pored zapada, ali on nema veze s nama, pa onda izbijamo dole na sever. I tako je trebalo, u stvari, tako je pravilno da se ovi, ali brate, ja sam bio u tripu da je to paralelno, brate, ja sam išao paralelno, jebalo me paralelno. I brate, mi smo tako izbili ispred tog Juga, sreća, pa nije bilo ništa, znači bukvalno su nas likovi skulirali. Da, zato što su bile devojke s nama, šta već, brate, znači, iskulirali su nas likovi za sve pare, brate. Kad smo tek ušli na stadion, znači, tek kad smo, i prošli, kontrolu i izbili na sever, tad sam se nekako osjećao sigurno, brate. Preživjeli smo, brate, i taj dan, bukvalno, ne znam, to je jedno iskustvo koje ću baš pamtiti, za koje sam ja na kraju ispao kriv. I to bi bilo to što se tiče ovoga, ako vam se svidao klip ostavite like i subscribe, ovo je bila jedna moja životna priča, možda je bila malo dosadna, ali generalno da promašite tribinu, ne bi ni vama bilo svejedno, ako ste se našli u tom iskušenju slobodno komentarišite, a mi se vidimo u nekom narednom klipu, pozdrav!